San. Ja sam Franjo. Ante. Pa Ante mi je tako glupo ime. A što bi ti? Pa ne znam, nešto ljepše. Arsen. Može, lipo ime. E. Ja sam Arsen. I bio sam u disku. Bija sam. U disku. I mala je stajala kraj WC-a. Ko zadnja šlapa. Dobro, onda kod šanka. Izbašća alkoholičarka. Dobro, di je onda stajala? Davala sam jaket u garderobu. Davala je jaket u garderobu i ja sam joj prišao s leđa. Prišao s leđa i stavio sam joj ruke na oči i zamolio sam je za ples. Ma nemoj, a zašto sam ti stavio ruke na oči? Sam ti ružan možda? Joj, Monti, pa to nisi ti, Franjo, to je Ante. Arsen. Dobro, Arsen. Ja jesam imao onako debeli lanac i Mercedesa. Ma nisi Milo Hrnić. Ima si Pežoja. Ima sam Pežoja i odvezli smo se na plažu. Pa nismo valjda u autu. Pa nego gdje je bura puša. Dobro, i? I? I ajde ti sad iz početka sam. Ajde. Alo, Jakov. Ja sam Arsen i bija sam u disku i mala je stajala, je davala jaketu u garderobu. Dobro, pređi sa uvoda na ovo bitno. Dobro, i ima sam ti Pežoja i odvezli smo se na plažu, spustili smo sidala i gledali smo u zvizde. I onda sam joj ga stavija. Pa nećeš valjda to reći. Dobro, a koji nam je ono bio plan B?